Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jedan slučaj koji se desio u Novom Sadu 2014. godine. Naime, ujutru u 7 časova jedan čovek je pozvao policijsku stanicu u Novom Sadu i rekao je: molim vas, dođite na tu i tu adresu jer sam upravo pronašao svoju ženu u krevetu i ona ne diše. Odmah je po prijemu policija organizovala patrolu, izašli su na samo lice mesta, a naravno pozvali su odmah i hitnu pomoć. I po ulasku na naznačenu adresu jednog stana u Novom Sadu, čim su ušli u stan, čuli su glasan dečji plač, a kada su krenuli po stanu, vidjeli su zapravo jednu otvorenu sobu, to je bila spavača soba. Ušli su tamo i ono što su vidjeli, zapravo za njih je bio prizor kao iz pravih horor filmova. Jedna potpuno izmasakrirana žena ležala je u krevetu, a čovek pored nje sedeo je i govorio je: moja žena ne diše, mislim da njoj nešto nije dobro. Takođe, na podu, pored njegovih samih nogu, stajala je velika krvava mesarska satara. Policiji je odmah bilo jasno da se u ovom stanu desilo ubistvo. Čoveku su stavili lisice, poslali su takođe i jednu doktorku iz hitne pomoći, a i jednu policajku da uđu u sobu odakle se čuo dečji plač. I šef koji je vodio ovaj policijski tim rekao je policajki i doktorki da budu sa detetom, da ne bi ono slučajno izašlo i da ne vidi svoju izmasakriranu majku u krevetu. I odmah su krenuli uviđaj i ustanovili su ime i prezime žene i počela je istraga. A ko je zapravo bila ova ubijena žena? Ova ubijena žena je bila Daca K., stara 43 godine, iz Novog Sada. Ona je zapravo rođena u jednom gradiću u okolini Novog Sada. Tamo je završila osnovnu i srednju školu, živela je sa majkom, ocem i sa polubratom po majci. Njena situacija u porodici je bila finansijski veoma nepovoljna. I ova devojka je u mladosti, kao mlada, počela da radi kao spremačica u raznim firmama. Ona nije birala posao. Takođe je radila i čišćenje stanova kod bogatih ljudi. Znači, ova devojka je znala da radi i po 2 smene, a takođe je radila i vikende spremajući stanove i čisteći stanove i kuće bogatih i imućnih ljudi. I to je radila vrlo temeljno, svi su je hvalili, govorili su i niko nije čistio kao Daca. I ljudi su je jako voleli i hvalili. Međutim, te krizne 90. godine bile su poznate po nemaštini i po velikoj bedi. Daca je radila u firmi za nekoliko maraka u tom periodu. I da nije bilo ovog posla kojim se bavila, njena situacija bi bila, što se finansija tiče, malte ne bezizlazna. Pomagala je svoje u kući, naravno i brata, i svi su je voleli. Međutim, mnoge devojke, bez obzira na svoje poštenje, ako nisu finansijski dobro obezbeđene, pogotovo na selu, jako je teško da se udaju. Tako je bilo bar pre 30 godina, kada je Daca bila stasala u devojku za udaju. Tih 90. godina najverovatnije da su svi nekako gledali da se snađu, pa i na taj, ako se udaju za bogatu ženu, da im donese miraz u kući. To je bilo ono kao premija na lotovu. Ali, da budem iskren, mnogi su maštali da odu i u inostranstvo kako bi pronašli svoju sreću i finansijski se obezbedili. To je do duše i sada zastupljeno, ali tada u tom periodu to je bila misaona imenica malte ne 99% ljudi ovde u Srbiji. I sada Daca, iako su je mnogi zvali i Pepeljuga, nadala se da će jednog dana i ona kao i Pepeljuga iz bajke naći svog princa i da se uda za njega. I tako su prolazile godine. Daca je napunila 30.
Imala je ona neke vezice, ali sve su to bile kratke veze i nisu bile ozbiljne. Međutim, Daca je u tim godinama, početkom 2000-ih, srela jednog mladića za koga se zainteresovala. A ko je bio taj mladić? Taj mladić je bio Aca K, koji je bio godinu dana mlađi od Dace. Rođen je 1972. godine, bili su iz istog mesta i Aca je završio veterinarski fakultet u Beogradu. I radio je kao veterinar u svom mestu. I bio je jako cenjen i ugledan. I bio je gastarbajterski sin. Tako da nije puno zavisio od svoje veterinarske plate. Naravno, bila mu je ona značajna, ali roditelji su svom sinu Miljeniku, veterinaru, davali onoliko koliko mu je bilo potrebno. Upravo u tom periodu, početkom 2000-ih, njegovi roditelji dolaze iz inostranstva jer su ostvarili pravo na gastarbajterske penzije. Stekli su oni tamo veliki imetak. Napravili su u svom gradiću prelepu kuću. Imali su novca da kupe Aci automobil koji je hteo. U tom periodu Aca je vozio BMW. Aca je imao takođe i starijeg brata, koji je već oformio svoju porodicu, imao je ženu, decu i svi su živeli u toj velikoj gastarbajterskoj kući. I sada roditelji, pošto su došli tu svakog dana su sa svojom decom, sa svojim sinovima, oni su Aci stalno prigovarali: Aco, vreme je da nađeš neku devojku kako bi se oženio. I onda je jednog dana jedna prijateljica Acine majke rekla: da ti kažem ja, dušo moja, kada muškarac prođe 31-2 godine, više se ne ženi sam, ne ženi ga ni društvo. Njega onda zapravo ženi selo, odnosno provodadžije, i mi moramo Aci da nađemo neku dobru priliku. Najverovatnije da je Acina majka to shvatila zdravo za gotovo. Sigurno su maštali da Aca pronađe neku dobru mirađiku u smislu bogata na selu, ili da je isto neka iz tog gastarbajterskog klana. Pokušali su oni da nađu sve i svašta. Međutim, tu nešto nije štimalo. Bilo je tu raznih prilika, pregovora. Išli su i oni u razne proševine. Međutim, kada je ta priča trebala da se finalizuje, uvek se nešto našlo, ali što ili devojku kvari ili samog Acu. Šta je sad kvarilo Acu? To je bilo pitanje za to vreme. Ako neko je iz bogate gastarbajterske kuće i ima svoj pečat, ispred čijeg imena stoji ono DR, bez obzira veterina ili medicina, postoje samo 3 razloga da se ne oženi. Prvi razlog je jednostavno ne želi da se ženi zato što je bojem u duši, ima dosta novca, juri žene, hoće da bude slobodan i ne zanima ga obaveza braka i stvaranje porodice. Po meni i to je jedna vrsta bolesti, ali o tom potom. To je zapravo priča o kojoj bi trebalo da se izjasne stručnjaci, posebno psiholozi, da objasne zašto neki bogati mladići koji su zdravi, pravi, vole žene, vole provod, ali odluče da budu večito lole i beklije. Drugi razlog je da je recimo taj DR iz prebogate gastarbajterske kuće gej orijentisan, da je zaljubljen u nekog svog kolegu ili u nekog mladića i da ne želi da se ženi iz tog razloga. Ne zanimaju ga žene. I treći razlog je da ima neki ozbiljan psihički problem. Sa Acom nešto generalno nije bilo u redu, jer Aca nije služio ni vojsku. To što nije služio u početku armiju, to je zato što je bio jedan period koji je bio jako nemiran, ratni period je, on je upisao fakultet, bila je dovoljna samo jedna potvrda da se odnese u vojni odsek, da ste redovni student i vas na godinu dana oslobađaju svakih vojnih aktivnosti. Čak niste u obavezi da idete na mobilizaciju. I kad dobijete mobilizacijski poziv, tako je bilo u Srbiji, odnesete u vojni odsek svoj poziv
i potvrdu da ste redovni student i oni vas odmah oslobode. I verujem da je Aca studirao u tom celom ratnom periodu. Imao je dosta love, zezao se ovde po Beogradu. Pretpostavljam da je Aca bio sponzor raznih tih žurki, gde je bilo prisutno puno devojaka, jer nisu svi studenti te sreće da im roditelji rade u inostranstvu, i verujem da je Aca bio omiljen na tim studentskim žurkama u smislu sponzora. Ono što sam siguran, to je da je Aca lepo živeo što se tiče finansija tih 90. godina, jer za 1000 maraka mogli ste da imate sve. Čak i svog avatara, koji će polagati umesto vas ispite na fakultetu. Stavi se u indeks 100-150 maraka, otprilike toliko je bila cena ispita, i ne dajete profesoru, nego svom avataru koji sa vašim indeksom odlazi da polaže ispit. Bili su tada prisutni na svim fakultetima profesionalni polagači ispita i oni su jako dobro zarađivali. Oni su prosečno za mesec dana imali 3 puta veću platu od bilo kog profesora i bar duplo veću platu od rektora univerziteta, da li u Beogradu, Nišu ili u Novom Sadu. Biti avatar na veterinarskom fakultetu, pa to je kao da ste, mislim, astronaut. Zaradite koliko hoćete. I naravno, oni su taj novac ulagali i u svoj biznis, jer na svakom ispitu morali su drugačije da izgledaju. Nekada da puste brkove, nekada bradu, nekada da dođu sa perikom kao da imaju kosu, morali su da izgledaju in obučeni, jer ako dolazite kao dete nekog gastarbajtera, morate da imate i dobar sat, morate da imate i dobro odelo i da svojom pojavom isto na profesora ostavite utisak. A preko nekih veza, oni su preko asistenata profesorima nudili pozajmice, koji ovi naravno nikada nisu ni vraćali. I onda nisu se puno čak ni interesovali da li je to zapravo avatar ili pravi, recimo, Aca koji polaže neki ispit iz veterine. Ima ljudi koji su tako završili, i ne samo završili, nego i doktorirali, recimo na pravnom fakultetu ili na fakultetu geografije, a recimo ne zna gde se nalazi Madagaskar. I sada su takvi ljudi na veoma odgovornim mestima. Neki su čak i direktori nekih gimnazija. I on je, recimo, magistar geografije, a stalno meša Madagaskar i Galapagos. Ali bilo kako bilo, Aca je završio ovaj fakultet i on je u svom gradu veterinar, ali je neoženjen. Njegova majka, koja je jednom, kada je radila veliko spremanje kuće, ona je pozvala jednu devojku koja je došla da počisti njihovu kuću i ona je tamo radila i počele su priču, znači znala je da se zove Daca, znala je i da je iz siromašne porodice i više Acina majka nije vodila računa i nije ju više interesovalo da nađe sada neku ćerku iz gastarbajterskog klana, niti neku lekarku, doktorku. Acina majka je sada po svaku cenu želela da oženi Acu, da bi i Aca imao decu. I sada, kada je počela ta proševina, kako bi se ugovorio taj ljubavni transfer, tu su odmah sada neki ljudi počeli da pričaju razne priče Dacinoj mami, a bogami i bratu, u smislu pa vi ste siromašni, oni neće da uzmu devojku iz siromašne porodice, oni traže devojku sa velikim mirazom, a na kraju krajeva, to je rekla jedna žena, ja sam čula da je Acina majka govorila za vašu ćerku, da je ona zapravo metlarka. I na kraju su pričali, oni nju ne vole. Postavlja se pitanje, zašto bi oni bili protiv tog braka? Jer nije Aca krenuo da se zabavlja sa Dacom, nego je to zapravo Acina majka urgirala tu vezu preko nekih svojih prijateljica kako bi Aca počeo zabavljanje sa Dacom. I na njeno opšte oduševljenje Aca je počeo da se interesuje i da se zabavlja sa Dacom. I oni su bili jako lep par. Ona se zaljubila u njega, a i Aca u nju. I bili su
sada sa ove tačke gledišta u najlepšim godinama. Znači, on doktor veterine, ima 33 godine, a ona je imala 34. Te 2005. godine napravila se jedna lepa svadba. Daca je prešla da živi u kući njegovih roditelja. Tu je sada i Acin brat. Njegovi roditelji su odmah počeli da razmišljaju kako Aci treba da naprave novu kuću, pošto se oženio, ili da mu kupe stan tamo gde on bude hteo da živi. I oni su počeli da nagovaraju Dacu da ona upiše neki kurs koji će finansirati oni kako bi radila neki posao. I ona je izabrala da bude fizioterapeut. Mnoge novine, kao što su Kurir, kao što su Novosti, pisale su da je Dacina majka izjavljivala da zapravo Acina majka od samog početka ove veze, a i braka, bila je protiv ovog braka i da je na sve moguće načine htela da rasturi taj brak zato što je Daca bila neškolovana. To su neke izjave koje nisu imale realnu osnovu. A iz kog razloga? Oni su dobro znali i finansijsko stanje Dace, znali su i porodicu odakle dolazi i znali su njeno obrazovanje. Ne vidim šta bi sada bio problem posle braka. Aca je zapravo imao problem još iz srednje škole, ali je posle njegove 25. godine taj problem eskalirao i samo su zahvaljujući lekarskim terapijama držali Acu pod kontrolom. Iako su se brinuli i za njega i za njegovo zdravlje, a po svaku cenu su hteli da ga ožene. Aca je imao šizofreniju. I ja čak mislim da on i iz tog razloga nije ni služio vojni rok. Pretpostavljam da je i Daca znala za to, da li zbog loše finansijske situacije koju je imala, Daca je sve to nekako prećutala, nije ništa komentarisala, ona je rekla da Acu voli i ja ne sumnjam da je ona bila zaljubljena u Acu, a i Aca u nju, jer očigledno su oni jedno drugome odgovarali. Krenulo je to zabavljanje koje nije dugo trajalo, krunisano je brakom i 2005. godine oni su zvanično muž i žena. U tom braku bilo je mnogo toga lepog, međutim 2007. godine, najverovatnije po nagovoru Acinih roditelja, Aca je odlučio da njegovi roditelji njemu kupe stan u Novom Sadu. I on se seli za Novi Sad, tamo su mu našli i posao, počinje da radi kao veterinar u jednoj veterinarskoj ambulanti, a njegova supruga je jednu sobu u stanu su napravili da ona može tamo da radi fizioterapeutske tretmane i ona sada ima fizioterapeutsku ordinaciju u svom stanu. 2007. godine oni zvanično počinju da žive u Novom Sadu i sve njihove komšije koje su ih upoznale govorile su za Acu i Dacu da su oni jedan prelepi par i da ih je lepo videti. Bili su baš onako zaljubljeni kao golubići. Dacina majka je pomagala Dacu tako što je iz sela donosila razne poljoprivredne proizvode, a što se tiče Acinih roditelja, oni su u jednom konkretnom iznosu u devizama pomagali svog sina redovno. Nikada nisu Aca i Daca oskudevali u novcu, sve je funkcionisalo cakum pakum, a sreći nije bilo malte ne kraja kada je 2009. godine Daca na svet donela jednu prelepu devojčicu. Svi su bili presrećni. I ta devojčica je unela sreću, a i nadu Acinim roditeljima da će se on sada na neki način izlečiti, jer on je stalno bio pod terapijama. Međutim, kako je prolazilo vreme, Aca je sve više imao neke napade depresije. 2012. godine Aca iz nekog razloga ostaje bez posla. I to ga je jako, jako pogodilo. I postao je još depresivniji.
Sada je bio jedan veliki problem i za Dacu kako da ona udovolji svom suprugu. Naravno, to je znao i Acin brat, to su znali i Acini roditelji i oni su na sve moguće načine pokušavali da pomognu Aci. Govorili su mu da on treba da se leči u najboljim klinikama. Takođe su finansijski i dalje pomagali Acu i sada su i povećali taj novčani dodatak koji je dobio Aca i hteli su da mu stave do znanja da njegovi roditelji stoje iza njega i da on nema zapravo razloga da se brine što je trenutno bez posla i govorili su mu bitno je da se ti samo zalečiš ponovo i naći ćemo mi tebi drugi još bolji posao. Naravno, to mu je govorila i supruga Daca. Svakog dana je ona bila sa svojim suprugom i sve više je on njoj pomagao u tom njenom salonu, odnosno u ordinaciji i ona mu je čak i predlagala da se i on posveti samo tome, da završi i on taj kurs i da oni rade kao taj fizioterapeutski bračni par. On je u početku govorio da se slaže s tim, međutim, ta njegova depresija se sve više i više povećavala. Sigurno je bilo potrebno da Aca sada ode na neku kliniku i da tamo bude više posvećen tom svom kliničkom lečenju. Međutim, Aca je najverovatnije imao savete samo njemu znanih ljudi koje je on video ili ih je zamišljao i oni su mu najverovatnije savetovali da on ne ide na te klinike i da on treba da se leči tako što će što više svog vremena posvećivati svom detetu i da šetaju. I on je čak govorio svojoj supruzi Daci da nije još vreme da devojčica ide u vrtić. Zvanično i Daca, a i Aca su sada bili ljudi na birou. Oni u državnim vrtićima nisu ni mogli da konkurišu bez posla, mogli su samo da dete odvedu i da uplate u privatni vrtić ili da preko nekih veza plate tamo taj državni vrtić. Sada, problem je bio taj što je Aca hteo da što više vremena bude sa detetom, imao je utisak da ga to relaksira i da ga leči. I vreme je prolazilo. Došla je i 2014. godina, 1. septembra, devojčica je trebala da krene u školicu, kao i sva deca njenog uzrasta, imala je 5 godina. Daca je bila oduševljena da će 1. septembra poslati svoju curicu u predškolsku ustanovu i govorila je svojim prijateljicama i komšinicama da jedva čeka 1. septembar. Naravno, pitali su je gdje je Aca, nešto ga ne viđamo. Daca je govorila da je on otišao u neku banju. A da li je to bilo tako? Nije. Aca je bio kod svojih roditelja u njihovoj kući u svom rodnom gradu. Međutim, komšije iz Acinog rodnog grada govore da je Aca bio kod nekog travara u okolini Beograda. Ja ne verujem da je Aca bio kod nekog travara, niti kod bilo koje vračare. Ja sam ubeđen da je Aca zbog svog lošeg psihičkog stanja imao neku psihotičnu epizodu i da je sigurno jedno 2-3 nedelje proveo u nekoj neuropsihijatrijskoj klinici. Ne mora da znači da je to tako, to je moja pretpostavka. Jer ja ne verujem da može bilo koji travar da izleči bilo koju duševnu bolest. Psihijatrija nije upala pluća ili grla pa sada da pije tamo neke čajeve kod nekog travara. Mislim, to su gluposti, nema on čir na želucu pa sada ajde da to nekako se ublaži ili sanira. Mislim da je Aci zapravo mesto bilo da ostane ne 2 ili 3 nedelje u nekoj psihijatriji, nego bogami znatno duže, odnosno do izlečenja. Jer kako mnogi psiholozi i psihijatri kažu, ljudi koji imaju takve probleme, oni su najbezbedniji i najsigurniji kada su pod kontrolom lekara. A to može biti samo u specijalnoj bolnici za psihijatrijske bolesti.
jer nažalost mnogi pacijenti tog tipa su spremni da dignu ruku i na sebe, a ne daj Bože i na druge. Znači, najbezbednije je kada je bolesnik pod kontrolom lekara u specijalizovanoj ustanovi. I tu nema pardona. I to bi trebalo da se uvede kao praksa ne samo u našoj zemlji, nego u čitavom okruženju. I sada, posle uspešnog tretmana kod tog travara, Acu preuzima od istog njegov brat i vodi ga sa sobom i sa svojom porodicom u Crnu Goru na more. I tamo provode još 3 nedelje. Ostaje nejasno zašto na to porodično letovanje nije pozvana i Daca sa detetom. Jedino što mi se nameće kao zaključak, a to je taj da je Acin rođeni brat sigurno po savetu nekog lekara odveo Acu na more kako bi tamo sa njim pričao, kako bi mu dao neki savet i kako bi ga ta šetnja pored mora smirila i opustila i da ga na neki način izlečenog vrati kući za Novi Sad. Ja ne znam kakvu je krizu Aca tačno imao, ali pretpostavljam da ta kriza uopšte nije bila naivna, čim je porodica ovako postupila. I sada neke priče da je Acina majka zvala Dacu, da kaže, molim te, nemoj više da zoveš, mi planiramo ponovo da oženimo Acu, to su, pretpostavljam, samo čaršijske priče. Ja sam ubeđen da je i Daca odlično znala gde se nalazi njen suprug. Jer ona je celom komšiluku govorila kako je njen Aca sa bratom otišao u neku banju. Mislim da su oni svi bili u toku, pa naravno i Daca, gde se on nalazi i da je ona naravno, zato što je volela svog supruga, jedva čekala da se on vrati. Došao je i taj 28. avgust, negde posle podneva, oko 14 časova. U njihov stan je došao Aca sa bratom. Daca je bila presrećna, naravno i njihova ćerkica, vratio se tata, izgrlile su ga, izljubile su ga, Daca ih je očekivala, postavila je ručak i dok je taj ručak trajao, ona je pozvala i svoju majku i rekla je, eto, Aca se vratio, tu nam je u gostima i dever i imam utisak da se Aca preporodio, izgleda super. Šta je sve tačno bilo u Acinoj glavi, to je samo on znao. On se posle ručka pozdravio sa bratom, zahvalio mu se što ga je dovezao kući, pozdravili su se i Acin brat je otišao svojoj kući, a Aca ostaje sa porodicom. On je celo posle podne proveo sa Dacom i ćerkicom, govorili su kako jedva čekaju ponedeljak da odvedu zajedno malu u školicu i sve je nekako bilo posvećeno tom događaju. Pričali su sada o budućnosti, govorili su da će da kupe savremenije aparate i sve šta treba za Dacin salon, da će i Aca da se posveti više tom poslu i sve je to nagoveštavalo neki normalni tok događaja koji treba tek da usledi. Međutim, da li je to bilo tako? Došla je i noć, večera, posle večere su uspavali dete, ono je bilo u svojoj sobi, gledali su zajedno neki film, nije bilo nikakve svađe, bar tako kažu komšije, jer čuli bi nešto. Čak je Daca uveče negde oko 9 sati, kada je Aca ostao sa devojčicom u stanu, ona je bila kod komšinice, donela je nešto što je ova tražila u toku dana, tamo je bio i njen suprug i govorila je kako je Aca tu, kako je presrećna što je došao iz banje i pričali su naravno o ponedeljku koji jedva čekaju. Sve je izgledalo sasvim normalno, ona se sa komšijama pozdravila i ono što sledi te noći, to je zapravo horor koji je Aca kasnije opisao u toku suđenja. I postavlja se čak i pitanje da li su Aca i Daca zajedno
te večeri otišli na spavanje. Ili je možda Aca rekao ja bi da odgledam još jedan film pa dolazim. Pretpostavljam da tu nije bilo nikakvih planova sa Dacine strane, a i sa njegove da oni vode ljubav, pošto duže vremena nisu bili zajedno. Daca sigurno nije htela da ga smara po tom pitanju, a i Aca je najverovatnije bio zaokupljen nekim drugim stvarima, možda i razgovorom i druženjem sa samo njemu znanim likovima, i možda je on po savetu istih i odbio da ode odmah u sobu na spavanje, možda se pretvarao da spava i čekao je da njegova žena zaspi. A onda je ustao, otišao je do dnevnog boravka, tamo je opet porazgovarao sa samo njemu vidljivim i znanim prijateljem, koji ga je sigurno savjetovao da ukloni najveću opasnost koja njemu preti, a to je zapravo njegova supruga. Jer ona je najviše i želela Acino izlečenje. A taj neko koji je možda davao Aci savete, on je znao da ako se Aca zaleči na nekoj psihijatriji, on će nestati, jer on je samo postojan dok je Aca u psihičkom problemu. I sigurno mu je dao savet da uzme veliku mesarsku sataru iz kuhinje i da ubije svoju ženu, što je Aca i uradio. Ušao je negde oko 1:30 u spavaću sobu i iz sve snage udario je svoju suprugu Dacu dok je spavala pravo u lice i totalno joj je smrskao jabučnu kost. To je bio tako snažan udarac da je on izazvao odmah i unutrašnje krvarenje u njenom mozgu. A onda je drugim udarcem, koji je bio u predelu vrata, odsekao njenu glavu od tela. Posle tog udarca udario je i treći put Dacu u predelu potiljka. I ova žena je bila na mestu mrtva. Zapravo ona nije ni bila svesna da je ubijena. Onda Aca seda pored svoje supruge, baca onu sataru, vidi šta je uradio, uzima mobilni telefon i zove policiju i prijavljuje događaj. I sada moramo da se zapitamo zašto je Aca dok je pričao sa dežurnim policajcem rekao da vidi svoju suprugu kako ne diše, a ne vidi da je ona izmasakrirana. Da li je on zapravo pokušao da sakrije činjenicu da je on izvršio ovo strašno krivično delo, ili se on zaista nije ni sećao da je on to uradio? Opet moram da postavim još jedno pitanje. Ako je video da njegova žena ne diše, odnosno imao je takav osjećaj, zašto nije zvao hitnu pomoć, nego je zvao policiju? On kaže da je on svoju ženu gledao i video kako je ona zapravo lepa i nije video povrede na njoj, ali ne diše. Zašto nije pozvao hitnu pomoć? Bilo kako bilo, policija je shvatila da ima ozbiljan slučaj i ozbiljno su, kao i uvek, i postupili. Ono što su zatekli, to sam rekao na početku emisije, i ono što je zapravo pravi horor, to je sama činjenica da je jedno malo detence bilo u susednoj sobi i da je sva sreća u nesreći što taj neko koji je nagovorio Acu da ubije svoju suprugu nije proširio priču i da mu da ideju da se reši i deteta. Jer to bi zaista bilo nešto krajnje jezivo i strašno. I ovo što je uradio je zaista pravi horor, ali svi smo mi preosetljivi kada su u pitanju deca i na svu sreću taj neko, ako je postojao, jer kasnije je na veštačenju Aca to i govorio, nije bio toliko zao, nije rekao Aci da odradi i tu priču, nego je Aca mirno sačekao policiju i rekao je, eto, ako vi kažete da sam ja to uradio, ja sam to možda i uradio, ali ja se zaista ne sećam. Policija mu je odredila 48 sati zadržavanja,
On je u policijskom ispitivanju rekao da se on ničega apsolutno ne seća. Od strane tužilaštva i istražnog sudije određen mu je pritvor do 30 dana. I u pritvoru je isto govorio na saslušanju da se on ničega ne seća. U međuvremenu, 3 dana posle ovog strašnog događaja, Daca je sahranjena u svom rodnom mestu na porodičnoj parceli pod svojim prezimenom. To je insistirala njena majka. Ona nije mogla da se pomiri sa gubitkom svoje ćerke na ovaj način. Bila je čak ubeđena da je iza svega zapravo zavera kompletne Acine porodice i, kako je čak govorio i Dacin polubrat, iza svega stoji Acina porodica u smislu nagovaranja Ace da on ubije Dacu. Ja ne verujem da je to tako i mislim da je ovo što su Dacini najbliži izjavili za Kurir i za Novosti zapravo posljedica jedne prevelike boli i neprihvatanja da je njihova omiljena sestra, odnosno ćerka, otišla na onaj svet. U nedelju je Daca sahranjena uz prisustvo velikog broja meštana, ali članovi Acine porodice nisu prisustvovali sahrani, najverovatnije iz straha da ne dođe do nekog konflikta, ili su imali takav savet od policije iz bezbednosnih razloga. Ovoj sahrani nije prisustvovala ni 5-godišnja devojčica, odnosno Dacina i Acina ćerkica. Ona je bila u Centru za socijalni rad, ona je tamo smeštena odmah prve večeri, još kada je policija radila uviđaj. Policajci su zvali radnike iz Centra za socijalni rad kako bi preuzeli devojčicu da ne bude izložena traumama. U ponedeljak, jedan dan posle sahrane, Dacina majka je sa svojim sinom trebala da ode do istog centra kako bi preuzela devojčicu i kako bi podnela zahtjev za dobijanje starateljstva nad devojčicom. To je sve rešeno, a u maju mesecu 2015. godine počelo je i Acino suđenje za ovo teško krivično delo. Suđenje je u početku išlo u tom smeru da se Aca optuži za teško ubistvo i tužilaštvo je tražilo 40 godina zatvora. Međutim, advokati su uložili žalbu i tražili su veštačenje nad Acom, jer, kako su rekli, nisu zadovoljni veštačenjem veštaka iz Novog Sada, zato što su oni Acu proglasili uračunljivim. Po predlogu suda, Aca je poslat na dodatno veštačenje u zatvorskoj psihijatrijskoj bolnici u Beogradu. Tu je od strane stručnjaka proglašen neuračunljivim i potvrđena mu je šizofrenija. Tako da Aci nije ni moglo da se sudi. Aca je proglašen neuračunljivim i određeno mu je lečenje do izlečenja, koje može da traje i do kraja života, a može biti i oslobođen na prvom narednom stručnom veštačenju ako se ustanovi da je izlečen od bolesti zbog koje je bio u toj ustanovi. Ja sam dugo razmišljao dok sam spremao ovu emisiju zašto je Aca ubio svoju suprugu. Šta ga je navelo, šta je zapravo pravi motiv. I došao sam do nekog svog zaključka, koji ne mora da bude tačan, da je on sve vreme odsustva dok je bio odsutan iz stana, to je 40 dana pa i više, izbegavao da pije svoju terapiju, koja mu je sigurno bila prepisana. Najverovatnije da je on vešto to krio od svog brata, da dok je šetao tom plažom, ko zna sa kojim likom je šetao, i možda je sve vreme spremao ubistvo svoje supruge. I kada se vratio tog dana, on je umesto svoje divne, prelepe žene video ko zna koga i ko zna šta je sve u svojoj glavi razmišljao, u smislu da je ona zapravo glavni neprijatelj njegov, a i njegovog nepostojećeg prijatelja. I ubeđen sam
da je ovo ubistvo samo proizvod jedne ozbiljne psihičke bolesti. To su ustanovili i veštaci, odnosno lekari na psihijatrijskoj ustanovi u bolnici zatvorenog tipa u Beogradu, gdje se i sada Aca nalazi. Također sam razmišljao zašto jedan broj, i to dobar procenat psihijatrijskih bolesnika, ima veliku želju za ubistvom. Zašto zapravo u njihovoj glavi ta bolest uključuje i ubilačke namere? I to me navodi na pomisao da su zapravo sve ubice koje izvrše ubistvo, ne računajući one u kriminalnim obračunima, konkretno mislim u ovom slučaju na ubistva gdje je prethodno bilo i nasilja nad ženama, da zapravo sve te ubice u najvećem procentu zapravo i nisu normalni. Jer generalno je takav zaključak da nešto zaista sa njihovom psihom nije kako treba. Bez obzira što volimo svoje članove porodice ili svoga muža koji ima psihijatrijske probleme, moramo biti svesni da mi njemu ne možemo da pomognemo i da to treba da rade stručne osobe koje su specijalizovane za tako nešto. Najbolja pomoć voljenom članu familije ili bračnom drugu je zapravo ta da ga smestimo u jednu takvu ustanovu i da mu omogućimo 24-časovni nadzor nad njim od strane specijalizovanih ljudi, odnosno stručnjaka. Jer ne možemo sada mi da se pravimo ludi, da lažemo ceo komšiluk, celu svoju familiju, da taj neko naš je zapravo normalan i da sve guramo pod tepih i da stavljamo u neki zapećak. Jer na kraju će ta priča i ta naša laž da dovede do jedne strašne situacije kakva je ova, o kojoj smo večeras pričali. Ovde je zapravo najmanji krivac sam Aca, bez obzira što je uradio ovako nešto strašno. Jer ja sam ubeđen da on zaista nije bio svestan onoga što radi. I zato neka nam ova strašna priča bude pouka, da ne žmurimo pred problemima i da ih ne krijemo. Jer ne postoji problem ovakvog tipa koji se može sakriti. Jer kad se otkrije na način kako mi ne želimo da bude, to je zapravo ovaj način o kome pišu posle sve crne hronike. I izmišljaju razne priče zbog neke spektakularnosti i povećanja tiraža. Bolje je zato da na vreme pričamo o svojim problemima kako ne bi posle bili u situaciji da pravdamo sebe zašto smo postupili ovako ili onako i zašto je taj naš postupak na neki način bio vetar u leđa nekom izvršiocu ovakvog krivičnog dela. Jer i iz najboljih namera možemo biti zapravo ne podstrekač, nego pomagač tom licu koga krijemo ispod staklenog zvona da učini ovako nešto strašno. I mi ne možemo znati zapravo ko će biti žrtva tim našim dragim ljudima koji su bolesni. Da li će to biti njegovo dete, da li će to biti njegova supruga, da li ćemo to možda biti mi ili možda komšijsko dete. I zato nemojmo kriti tajne od nikoga, jer takve tajne nisu zapravo nešto što treba da se krije, to nije sramota. Mi smo zapravo jedna velika porodica, jedna zajednica i svi naši problemi su zajednički. Pa i ti naši dragi ljudi koji su nažalost oboleli od šizofrenije, paranoje ili neke druge psihičke bolesti. Moramo ih lečiti. Dragi prijatelji, živimo u takvom svetu kada možemo za jednu noć da se promenimo od mnogih problema koji nas okružuju. Može nam kvrcnuti svakog trenutka nešto u našoj glavi. I zato vodimo računa
o svom komšiji, o svojim članovima porodice, o svima, jer samo kao takvi možemo opstati u ovim surovim vremenima koja postaju sve opasnija i opasnija. Mi imamo samo jedni druge i zato čuvajmo se. Dragi prijatelji, ja bih voleo da čujem i vaše mišljenje u vezi ove večerašnje priče. A do sledeće čudne priče ja vas kao i uvek pozdravljam.